Momci, hvala za veliku radost. Hvala za sve ono što smo doživjeli. Dinamik je došao, mi smo mislili da će to biti drugačije, ali očigledno... Ne, mi nismo mislili da će to biti drugačije. Da, mi smo se plašili. Da, znali da će biti ovako. Tako. Da. Nismo planirali da bude ovako. Dobro. Ajde, Sanel Marko, prvo Sanel. Ajde, pa normalno. Pa šta da kažemo, krv, srce, znoj, to je presudilo, borba. Znoj, krv i suze. I suze su bile dobro. Da, sve je bilo, utakmice. Ajde, neću da pričamo, ovo je specifično bila, nebitno. Smogli smo snage bez Džonlića, vidi se da nam fali prvi pres, stvarno, i dečko je povređeno, već stisli smo. Ali svi ste igrali deka. Svi smo disali kao svi jedan, on je za klupe ušao, brisao parke tamo, dečko skakao, ne znam, svi smo dali svoj maksimum, što se kaže, ovaj. Dobio si centra po ukusu. Da, generacija, malo je stariji od mene. Dobio si stariji od tebe, ali hranio si. Vrhunski igrač, vrhunski čovjek, vrhunski momak pre svega i ovaj, još će to da bude bolje. Mi smo tek 5-6 treninga, 7 zajedno koliko već, tako da kako liga traje, ima još 27 kola, tako da sve će to da bude okej. Okay. Ovo je došao iz Daruša Faka, ovo je došao iz Slovenije, Čakarević. Preozbiljna ekipa, ali mi smo nekako na naše neko iskustvo i na našu neku borbenost. Borbenost, kakvali smo, vidjeli ste Pendić tamo leti, svi Rašić, isto svi zašli sa pet lične. Filipović u početku imao 3 faula iz prevelike želje, iz Jurio i ovog Slovenca, ne znam. Svi smo svaka gima. Čast njima, svaka čast njima, zaista je fenomenalna ekipa i želim sve najbolje u nastavku. Sanar, svaka čast. Marko, hajde prvo ti vidimo osmeh, tako. Da kažem, prvo bi se zahvalio ekipi Dinamika na feri korektnoj igri. Poželio bih puno sreće u nastavku prvenstva. Jedna mlada poletna ekipa, predvođena fenomenalnim stručnim štabom. Svaka pohvala za njih. Videli ste da igraju na granici faula, dobro u tranziciji. Trebalo nam je vremena da se naviknemo u prvom poluvremenu. Imali smo to iskustvo, da kažem, ponovo smo na kraju na to iskustvo i pobedili. Rola Sanela Mukanovića, Mladena Pantića i još mnogih, Pendića, Matovića, da kažem onih momaka na klupi što su, svi smo disali kao jedan, svi smo prevodili loptu kao jedan, da kažem i ovi što su na klupi, oni su prevodili loptu, sve smo gledali da bude u cilju, da dođemo, da postavimo napad, da odigramo kako treba. Na kraju rezultat kao rezultat, odličan za nas, planirali smo sa dosta problema, nikad nismo kukali ni ove nedelje, znali smo da Nikola Đonlić neće igrati, da ima povredu lakta. Ova pobjeda je pogotovo za njega, da kažem, on je izgoreo pored terena, da kažem, njemu je bilo najteže sigurno kao svima. Svima je bilo najteže, ali da kažem, znači, fenomenalna čestita momcima na borbi, na zalaganju, na znoju, zaslužili su dobro, treniraju, dobro rade, znači idemo iz utakmice u utakmicu i da idemo. Dobio. Ponedeljak nije slobodan ponedeljak, imamo dogovor do ponedeljaka. Sanel, doterali si me finao dela, vidiš. Ha? Momak za ženicu. Hajde za kraj nešto kaži. Šta da kažem, više ne mogu, majke, sad malo da se umorimo, sutra se slegne utisci pod ponedeljka, da se okrenemo Vojvodini, igram u petak već. Ima direktan prenos. Da, TV Arena još razlog. Žao mi je, stvarno, velika je šteta što nema publike. Šteta, mislim ali smo grmeli kao da nas ima 500. Da, jeste, ali... Evo viš, malo smo premogli. Da će da prođe ova situacija. Momci, hvala vam puno.